I dok je Anita objašnjavala kolika je njena cena i koliko je jeftina, odjedanput je izjavila ovo. Čućete šta je rekla, kako su svi pogledali, a onda je kadar prešao na dešavanje u hotelu, gde se u stvari ništa ne dešava, gde Miona hrče, a Stanislav sedi. I niko iz produkcije ne daje nikakav zadatak. Dakle, namjerno su napravili da ovo bude jedno dosadno jutro, jedno dosadno popodne. I da se ništa ne dešava. A pogledajte, odnosno čujte šta je sada rekla Anita. I prst na čelo, ko zbog čega dolazi, da se navodno opere i ko kome kupuje stan. Da li se tipuju samo igrači iznutra među sobom, kao što tvrde, ili ih tipuju i lica spolja? Na primer. Ne mogu, ja sam čekala mesečnicu da vidim šta smo dobili. A šta je da čekam, šta je da, šta je, ja sam ti sada... Čekaj mesečnicu, to ti je ovo da dobiješ. Ja sam ti Sad sam sada... bio na istanje, sam vjerojatno što ovo dobiti poklone. Normalno, Vjerojatno što ovo dobiti normalno, poklone, pa vrne kao? poklone, Dobro čestitke. ti to vrenčiš od rabušine. Pa moguće. Šaka će da ga vozi. Već što ti spremaj, meni hoće stani da vozi. Viš što ti spremaj, meni hoće stani da vozi. Viš što ti spremaj, meni hoće stani da vozi.